Dżungielskie piwo wam przedstawi. Kad su Sremci krenuli iz te Fruške gore, pa odoše za Bosnu i onda k na more. A kako smo vam glave spasili u Drugom svjetskom ratu? A kaj Kosta Nađ došao da probija obruč? Satrali bi vas sve do jedno. Vojvođa. Vele Đoko Jovanić, Mila Želja, evo Vojvođana, bježi Hitler, bježe Ustaše. Šesta lička divizija, ne mora više ništa. Ajde, Đoko, nemoj zajebavati, niste znali hodat po novom kamenju, vrletnom. Tamo nije bilo Ličana, šta je bilo ovdje? Koji Ličana? Mi nismo znali. Oni Ličani što kad su došli u Vojvodinu nisu znali po pločicama da hodaju. Što je svaki drugi zaglavio u bolnicu u švapskim kućama zbog loma noge, pod kolenice, nad koledice, u Apatinu u bolnici. A šta vređaš taj narod napaćeni? Što ja vređam? Što sam rekao? A šta taj narod napaćeni vređaš? Da nisu znali da hodaju po pločicama. Ti govoriš da moji nisu znali da hodaju po kamenju. Sram te bilo! Koja je bila bjetka? Halo, pa pobit ćete se zbog gluposti, daj više jem. I oćemo se pobiti. Ako nastavi da vređa, je pobit ćemo se. Čemu da luči? Ja ti kažem. Da, da, ti vređa. Ja vređam. Ti vređaš. U veliki frajer. Evo ga veliki frajer došao iz krajine. Ima pištolju, pijoći. Pa šta imam, evo. U pravicu ne bi jednom dan izdužao. Ne trebam šta te me pištolj ovaj. Sramota, donosim što vam firme. Šta je sramota? Ajde, imajte mahati glupostima. Starim, da, da. Dje Đura koji je menio značke. Še, kako je vojska dođe. Ta isti Dje Đura. Slažite, ljudi, nemojte se rekao. No, preždali ste to se rekao. Sram te, bilo na momci se preko. To sam rekao. Čika Đorđe. Čika Đorđe. Čika Đorđe. Vidite šta ste uradili. Ubili ste čoveka. Pa vidite šta ste uradili. Čika Đorđe. Čekaj, Đorđe, držite se, zovem pomoć! Zovem pomoć! Šta? Probio mi je aortu! Šta? Dajte mi... Aortu je probio! Prvijeko, šta ste uradili? Čekaj, Đorđe, držite! Evo, kad mi neko vređa Đeda Đuru, ja poludi. Izvini, Đoko. Izvini, Đoko, brinit ću se o babi, brinit ću se do kraja života, Đoko. Evo vreze, drago! Izvini, molim te. Sada je sve gotovo. Nije gotovo. Samo mi čuvaj arhivu i babu mi čuvaj. Ja sam toj ženi dao život na srebrnom planju. Ako pita kako sam otišao, kažite da sam se ubio. Razumeće? Nemojte se naprezati. Čekaj, Čika Đorđe! Čika Đorđe! Ne, ma nema više zvati Čika! Dobro, Đorđe! Đorđe! Dobro, zove me kraće! Kako? Tata! Šta? 9 mjeseci pre nego što si se rodio. Jedan put iza kabine broj 26 na štrandu. Drugi put iza Carigrada na Korzu. Šta? Ne! Tata! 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 Za Oskara! Za Oskara! A, šta kažeš? Ja da sam ti tata, imao bi valjda manju glavu. Kako? Čekaj, pa vi ste ga sad na moje oči! Vi ste ga sad na moje oči! Ubili! A to je plašljivac, vide ga, plašljivac. I malo babinog kuvanog para... Daj sa! Ovo što ga presoli ove godine, što je ovo, Đoko? Nije ona živanje kuva, on je alkoholičar, pa se jače znoji sve kaplje dole u lonac. Evo, baš... Ma stani, bre! Stani, bre, šta radite, ljudi? Za malo nisam umro, sad ovo najveći stres u mom životu. Šta radite, ste vi normalni? Što me zajebate, šta sam ja vama uradio u životu? Što vi radite ovo? Pa vježbam, nisu jesi ja, samo ja. Šta sam ja? Vježbamo za film, šta je s tobom? Za kakav film, bolestnici, jedni bolestni? Američki film, brate mili, američki film. Šta?
Američki film ovo što ti stalno gledaš. Ne gledamo mi američki film. Dobijamo posao izgleda za rad na filmu. Tako je, dolaze, te meni Milan rekao, dolaze velike firme, američke su prave firme, jer ovdje jeftini, jeftini ljudi, jeftina jebga zemlja, sve jeftino. Pa čovječ, jedno ti u Hrvatskoj Game of Thrones, ona serija američka što gledamo. Tamo ti je pola Dubrovnika kad se čovječe zaposlilo statira. Šta te briga, tri obroka imaš dnevno jer dobiješ lovu, ej. Ja mogu da glumim i u Krimiću, mogu i u hongkongskoj tuči. Znaš kako ja radim špagu po 16 sati, mogu da studiš ovdje sad. Svi dovo, za Oskara, druže. Kako je samo suza krenula, a krljanje, jebem ti sunce. Ko će vas te zove u filmu, ste vi normalni? Što? Šta što? Što? Samo mi se zvalo me Smoky u Bihaću. Šta, zbog policajaca sa Petlovog brda, šta? Druže moj, Smoky bandit, Bart Reynolds. Ja nisam mogao proći do Une da se ne slikam pet puta. A ja, na koga ja ličim? Da, znam, Robert Redford, aj, ajde više. Ist. Ist. Javi se na telefon. Ostavite me na miru, neću! Javi se na telefon kad ti ja tata kažem. Kaže. Nosite se obojice, samo to da... A vama da kaže, gore Hristo, bo ne vas čeka kod portirnice zbog nekih leva. Samo to, i ja sam mu rekao ne, nije tu. Rekao sam mu ne, nije tu. A dobro si rekao. Jel tako? Hristo! Tuka je! Vraća se, idioti, jedan izdaljički! Vidiš šta je uradio? Sviš šta je uradio? Vidiš koliko je on mali. Vidiš koliko on uradio? Vidiš ti koliko je, pa šta malo šale ne može podnijeti. Dragana. Georgije, gde su parite mi? Prokletniče, i njem duguješ pare. Oh! Odgleda da se pogođem u srce.